se neko zove Zoran, nadimak mu je Zoki. Ako se neko zove Zoran, a malo je zajeban tip, onda mu je nadimak Kiza. A ako se neko zove Zoran i baš je zajeban tip, onda nije ni Zoki, ni Kiza, nego Lepi. Malo je glupo da kažem ubavi, ali znate na šta mislim, jel? U Srbiji, u Beogradu, postoji čovek koji je Zoran, a nije ni Zoki, ni Kiza, ni Lepi, on je Kiki. Kiki. Zoran Kiki Lesedrić. Dakle, njegove pesme, stvarno, pazi ovo, svet je lep kada sanjamo. Kako ide ta pesma? Obraćat ću se tebi, devojko, može? Zatvori oči. Ja ne znam da li ću moći. Da sanjamo ovaj put, moša. Sanjamo boje. Okej. Nije važno da li su moje ili tvoje. Šta god. Ljubiš me na ulici. Otkud ulica? Neko kuca na vrata. Otkud vrata na sred ulice? Zašto otvaraš strancu? Ujebote život. Dođu stranci, šetaju ovde po centru Skoplja i u fazonu su, vidi Slavoruk. Gde li su vrata? Kao, zašto otvaraš strancu? Bugarin neki dođe ovde iz Sofije, na primjer, šeta. Normalno čovjeka zanima zašto otvaraš strancu. I pazi nastavak pesme. Zašto otvaraš strancu sa osmehom na usnama? Znači nije Bugarin, nego crnac. Ne znam da li je gotovo, a da li pamtiš ono što sam rekao. Idi Kiki u pičku. Ne, stvarno. Hvala. Stvarno mislim, ne, a Kiki je sjajan tip, ovo mala digresija, moram da vam kažem, kad je gostovao na Naksi radiju, ja ga pitam, evo te Kiki, šta znači ova pesma Svet je lep kada sanjamo? Znaš šta mi je rekao? Ne znam, matori, mi smo to napisali jedno večer, bilo je onako baš super večer, baš smo se uradili nešto, bilo je super, sledeći dan nismo znali, ali već se snimili jebik. Car, brate. Da bi pitao Harima Taharija, šta ti znači pesma, zbog nje su me zvali papak, ja to nisam znao. Pa ne znam. Znaš, ne.